Da bi bal pod maskama imao pravu čar, naravno neophodna je bila i muzika. Prvo su atmosferu zagrijali Novljani, Novska klapa, Kastel Nuovo, koji su donijeli duh Mediterana, a zatim su goste i maškare na pravi način zabavili i fantastičnu atmosferu napravili grupa Tap 011, koja se ponovo okupila specijalno za ovu priliku, dakle za proslavu praznika Mimoze 55. po redu, praznika koji je nosio moto za sve gušte. Igor Jovanović, član klape Kastel Nuovo. Evo, maskemal na otvorenom, nešto novo u Parku Boka. A vi ste naravno dio programa. Tako je. Na naše oduševljenje, radost, iznenađenje, jer ovo ranije nije bio slučaj u Herceg Novom. Kao što znamo, svi maskembali su bili na zatvorenom, uglavnom to bilo u institutu. Sivoje Milošević ove godine bi bio prvi tamo, ali drugi evo na otvorenom u našem čuvenom Parku Boke, što da ne. Mi smo tu, nadamo se da će, naravno poslije nas ide grupa Tap 011, nadamo se da će park da bude popunjen do zadnjeg mjesta, ono stajaćeg što kažu, pošto zasjedanja nema, i mislim da će atmosfera da bude na zavidnom nivou, kao što to obično ide uz maskembalu. Je li repertoar prilagođen maskembalu? Pa jeste, onaj maskembalski, bit će možda par laganih pjesama u početku, naravno moramo početi sa pjesmom koja pjeva o našem gradu, ne našom, koja je izašla, ali ćemo tu da otpjevat ćemo ipak danas pjesmu od Egzodusa, koga to zapravo volim u Herceg Novom, sa njom ćemo da počnemo nastup, možda bude par laganih i onda kad krenu maske, onda već ide taj brži maskembalski repertoar. 55. praznik Mimoze, vi ste svakako, vaša klapa je uvijek dio ovog festivala. Kada kažemo 55. godišnjica, kako vam to zvuči? To je dosta godina. To je dosta godina, ima ljudi koji su od prvog dana tu, mi smo ipak mlađa garda, mi smo tu nekih na maskembalima i na prazniku Mimoze generalno 16-17 godina smo tu, postojimo 20 i neku, ali na manifestacijama smo u Herceg Novom, ima 16-17, sigurno nismo brojali, nismo vodili statistiku, ali otprilike tako, ogromna je cifra, to svaka čast ljudima koji sve ove godine drže to, guraju to i ne daju da se, čak i kad je bila korona, znamo da smo je održavali i da opština nije odustajala od toga da se i u tim uslovima kakvi su bili, a bili su jako nezgodni i zahtjevni, da se održi. Prošla je korona, prošla je sve, praznik je nastavio, nadamo se, ono što kažu, da će da dura do 100. minimuma, a nadamo se i više od toga. Mi vjerovatno nećemo biti tad tu, ni među publikom, ali bit će neke nove mlade snage koje će to da nastave tamo gdje smo mi stali. Evo, neka to i bude poruka za kraj. Hvala vam i naravno uživajte u fešti. Hvala tebi, Vojo, i hvala vašoj televiziji koja je uvijek tu za nas i isprati nas na svim mogućim događajima. Hvala puno i pozdrav svim vašim gledalcima. Herceg Novi i Tap 011 nisu strani jedni drugom, zapravo vi ste svako ponaosob bili čest gost u Herceg Novom, ovoga puta u okviru praznika Mimoze. Kako je biti večeras ovdje? Meni je stvarno predivno, samo da osjetim taj miris mora i lep je povod, zabavno je, svi su veseli, nekako muzika se čuje sa svih strana, tako da bit će lepo večeras. Super je, sve ovo oko bine odlično izgleda i za decu sankanje i karusel i mnogo je lep ambijent i nadam se će biti atmosfera takva. A i mi smo se maskirali u Tap 011, tako da će to biti top, da.
Zaista veliko zadovoljstvo da ste opet zajedno, evo, u Herceg Novom, već ste se nekoliko puta okupljali u posljednjih nekoliko godina, čini mi se, ali zbog... Od prošlog veka nekoliko puta. Više desetina puta, otprilike jednom, dva, tri puta mesečno. Radimo mi puno, nego mi nismo medijski previše eksponirani, što je super, jer svaki put imamo šta da odgovorimo kad nas pitate ste se opet okupili. Nije, nego ljudi vole da intervjušu mlade i lepe, znaš. Da. Misliš da je to? Pa to je, da, šta ti je. Dobro, mi smo stari i lepi. Stari i lepi, eto, dobro. A, pa kad već tako radite i kažete da radite, da li možda nešto pripremate, neku novu pjesmu? Ko zna, možda. Pa, da, ajde, Pero, reci. Da je ovo Milan pripremio, da li priprema? Pa, mi smo neke pesme već i pripremili, pa smo onda razmišljali da li je bio moment, pa nije, pa je jedna pesma, da, bila nešto pre vremena, smo napravili pesmu koja je posle se ispostavila vezana za ove stvari koje se dešavale oko korone i to. I onda smo rekao, a ovo smo mi ukleti pa da malo odmorimo, sačekamo još godinu, dve. Tako da ovaj, jednu pesmu smo snimili prekoliko dve godine, recimo. Da. I ovaj, neke dve su još tu, plivaju, vidjet ćemo. Pa šta je najlepše od svega? Što nemamo opterećenje, da ne jurimo za popularnošću, da ne jurimo da se trkamo sa nekim kolegama, da se... Ko je bolji, ko će brže, ko će bolje. A, to ti izvin. U okviru Tap 011, mislim. Pošto imamo već tu kao neku, baš smo opušteni i radimo iz čistog zadovoljstva. I kad se desi pesma, ona se desi. Kako god da i koliko god publike da ima, ona je naša i to je to. Hoćemo vas čuti. Šta treba? Ali vi možda i dodate još nešto. Ali lepim glasom. Pa ja bih eto da dodam da ovo što su oni... već rekli da ovaj, nama ovo stvarno predstavlja zadovoljstvo kad se posle toliko godina, inače nam je ove godine 30 godina karijere. Jo, da. Tako da ovaj, to kad se vidimo jedan put, dva put mesečno na nekim koncertima, nama stvarno predstavlja da, ovaj, to neko veliko zadovoljstvo, krajnje smo opušteni i uvek i pre i posle koncerta, evo recimo nismo u Herceg Novom svirali sigurno ono 27-8 godina i onda danas kad smo došli u Herceg Novi pa smo malo šetali, pa smo se setili naše koncerta na Kanli Kuli i tako tu u okolini i onda sigurno da nas te uspomene vezuju ovaj, za ovo mesto i za ovu publiku, mada je publika sad malo promenjena, ali verujem da će biti i tih. To je ta publika, samo su malo prolepšali se. Jeste. Evo, 30 godina, kažete, ove godine, da li to znači da vas možemo očekivati ponovo u Crnoj Gori, u Herceg Novom? Sigurno da, pošto imamo rada koji to sve ovaj bukira, da, imamo puno angažmana. Valjda su sad matorci nešto ovaj, jako moderni i to je baš lepo, hvala deco, ovaj, hvala generacijo, u stvari mi smo ta generacija koja bi volila, eto, mi smo generacija za one koji vole da se provedu, ovaj, stvarno na našim koncertima bude vrlo zabavno, ali da kažem još i da ove godine da Tapno 11 puni 250 godina, zato što smo svi isto godište, napunit ćemo ukupno 250 godina, Đole je počeo. Đole je počeo, sledeći... Ja sam najmlađi. Of, sledeći si ti. Ti, da. Pa ja. Pa, sledeći sam ja. Pa, pera najmlađi. Ulazimo u klub 50. Imamo četvrt milenijuma. Taj dvao. Ne, sad će da pišu ne godine, nego Gostržan koja je ušla u šestu deceniju. Ma da, to je to. A vidi kako izgleda. Dodinula sedmu. Tako je, da. Gde je šesta, tu i sedma. Hvala vam što se mene tiče i uživajte u Herceg Novom. Hvala vam. Sve najbolje, vidimo se.